Napravo pravo. Ej, nemoj smiju poći. Mariko, ubij ga, bit će me lakše kasnije. A da nemaš palombe, moraš napraviti kotovka. Čekaj. Stani. Čekaj, miruj. Miruj. To on će odvrni bili teška kategorija. No i vamo. Mora se napraviti pravo. To je važno. Važno je da ja imam sad odrode da, da to sliči. Koga te može. Aj to ti kurac udari šta pa kada sad tako udariš. No. Hajde, svak u svoj kut, najprije. Evo je, snima se. To je to. E, to je to, bravo. Ej! Sad vidiš. Sad napravi. Je, snima, snima. Hode malo akcije, kurac, neće ovako. Hode. Hej. Nema vizi akcije, brut. Joj, jeste? Ej, ja mogu je ima, šta je gotovo? Šta je gotovo?